Kao što je pre nekoliko dana i najavila, Požarevljanka Radica Dimitrijević, koja već dve nedelje protestuje ispred zgrade Skupštine opštine Požarevac zbog nerazrešenih imovinskih odnosa, istekla je danas na pola člansku kartu Srpske napredne stranke. Ona je za taj čin odabrala dan kada je u svojoj predizbornoj kampanji Aleksandar Vučić došao u Požarevačku halu sportova, ali nije joj dozvoljeno da to učini pred njim. Bila je sprečena da se sa svojim transparentom o korupciji u Požarevcu uopšte pojavi pred predsednikom. Oko hale je bio kordon policije. Svi smo zgranuti, otkud tolika policija u Požarevcu? Verovatno su dovedeni iz drugih gradova, kao i oni koji su došli da vide Vučića, jer su pristizali autobusi sa gledaocima iz Svilajnca i Despotovca. Sami Požarevljani su uglavnom ostali ispred hale, kazala je Radica Dimitrijević. Po njenoj priči, sam Vučić u pratnji lokalnih čelnika SNS-a nije se pojavio na glavnom ulazu u objekat, već su u halu uvedeni na sporedni ulaz. Čega se predsednik toliko plaši pa ne sme da se pojavi pred građanima iz ovog grada koji su došli da ga vide? Pita se Rada. Ona je imala podršku sugrađana koji su joj sve vreme čestitali na građanskoj hrabrosti. Policija me nije dirala, sem jednog koji mi je dobacio da sam budala. Međutim, kada je novinarka Marija Jonker počela da snima prilog o meni, prišao je policajac u civilu koji ju je udario po ruci dok me je fotografisala. Ova požarevačka novinarka će podneti krivičnu prijavu protiv njega zbog toga, kaže Radica Dimitrijević. Inače, posle pritiska medija, Radica kaže da joj se juče obratio čovjek iz opštine, za koga ne zna ko je i šta je, i apelovao na nju da prekine sa protestima ispred Skupštine opštine i da će njena stvar biti rešena. Niti znam ko je taj čovjek i koga je kod mene poslao. Ja tražim pravdu i ne odustajem, dok ne dobijem obećani lokal ili pravednu odštetu za njega, kaže ona, dodajući da je sutra ponovo sa transparentima na koje ukazuje na lopovluk i korupciju u Požarevcu ispred zgrade lokalnih vlasti od 7 do 15 sati. Da podsjetimo, Požarevljanka Radica Dimitrijević već pune dve nedelje protestuje u Požarevcu zbog imovinskog spora koji traje punih 12 godina. Ona je investitor uplatila za lokal u izgradnji koji je kasnije planom preimenovan u dve garaže, a potom ponovo vraćen da bude lokal, ali koji je dobio drugi vlasnik. U međuvremenu je firma koja je bila investitor proglasila bankrot i niko nije odgovoran za njenih nestalih 32.500 evra. Zbog ove nepravde, ona je pre 5 godina više puta protestovala i u Beogradu, pred zgradom vlade Srbije i Narodne skupštine. S druge strane, predsednik Srbije Aleksandar Vučić tokom gostovanja u emisiji Direktno sa Minjom Miletić na televiziji Euronews izjavio je sledeće. Ponosan sam na sve što smo uradili u Beogradu na vodi. Žao mi je što nisam lično tokom dana upravljao bagerom koji bi one udžerice i straćare sklonio sa tog mesta. Vučić je upitan o aferama koje su pratile njegovu vlast i članove njegove stranke i odgovorio je da ne postoji nikakva afera u vezi sa Sava Malom, te da mu je žao što nije lično upravljao bagerom koji je rušio u tom delu grada. To bi bio pravi doprinos predsednika vlade ili predsednika republike napretku zemlje. Neretko sam bio buldožer u ovoj zemlji, radio sam ono što niko nije smeo. Žao mi je što nisam bio upoznat sa time, inače bih sam seo u 12 sati prepodne i to bih obavio, naveo je Vučić. Odgovarajući na komentar novinarke da je tamo bilo vezanih ljudi koji su povređeni pri rušenju, Vučić je odgovorio da sudski organi to nisu dokazali. Ja tamo nisam video nikoga da je vezivan. To niko nije dokazao na sudu, rekao je on. Govoreći o drugim aferama, Vučić je rekao da za njega ne postoje Panama papiri, da on lično nema tajne račune, a da je drugima njegov brat sam kriv za svoje prebijanje. Nemam tajne račune u inostranstvu, a oni koji imaju desetine i stotine računa izbegavate da ih spomenete. Što se tiče drugih afera, poput Jovanjice, ne znam o čemu se radi. Uhapšeni su neki ljudi, ja nikada nisam imao veze sa njima. Što se tiče Siniše Malog, mislim da se radi o izvanrednom stručnjaku za financije, rekao je Vučić. Upitan da li je odgovor na svaku optužbu na račun vlasti da se čuje da iza toga stoje Đilas i Šolak, rekao je da on to nije rekao i da je reč o proizvodnji kada ne možete da se suprotstavite nečijem radu.
srca i čekam svetlu budućnost. Znam da će doći, obećao Đinđić, posle njega Voja, Tadić i Vučić. Demokratija, moja partija. Demokratija. Demokratija, moja partija. Demokratija. Još sad kad nas stigne Godo iz Evrope, neće biti represija, prevare i laži. Ravnopravnost sveta, slobodnom Evropom, demokratske promene, da nam bude lepo. Demokratija, moja partija. Demokratija. Demokratija, naša pravena. Demokratija. Narode moj, došla je sloboda. Sada najzad možemo odrediti put, put naše budućnosti. Jer naša budućnost nema alternativu. Nema više lopova, korupcija, tajkuna, mediji su slobodni, sveta nam kultura. U obraze naši premijeri kunu, MMS se brine o našem računu. Nema više čivovice, kajsije i loze, ko to pije aps, sad pijemo štaps. Nema više kukuruza, pšenica i raži, sad jedemo GMO, to Evropa traži. Demokratija, naša pravdina. Demokratija. Demokratija, naša pravdina. Demokratija. Demokratija, moja bratija. Poštovani građani, molimo vas da ispraznite svoje džepove radi prolaska kroz tranziciju.